Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam odlučila da vam snimim TMI tag. To je nešto kao Q&A, tako neka pitanja. Zanimljiva pitanja, ja sam odabrala one najzanimljivije, pa hajde da počnemo. Prvo pitanje je da li si ikada bila zaljubljena? Pa jesam, naravno, ali to nisu bila prava zaljubljivanja. Odavno mi se to nije desilo, ali što se mene tiče i ne mora. Onda treće pitanje, da li si imala užasan raskid? Nisam ga imala jer nikad nisam bila u vezi. Četvrto pitanje, koliko si visoka? To pitanje, mnogo sam visoka, previše. Tako da vam odgovorim. Koliko kilograma imaš? Sad, ja stvarno, na to pitanje ne znam uopšte da govorim, jer stvarno više, ne znam, nemam pojma, stvarno. Imaš li tetovaže? Ne, nemam. 7. Imaš li piercinge? Imam samo probušene uši. 8. pitanje, omiljena serija? Nisam ljubitelj serija, ne gledam ih. Omiljeni band. Što se tiče domaćih bendova, Legend of Band, što se tiče stranih, ne. Jer ja nisam osoba koja se sviđa jedan pevač, slušam samo njega, znači to ne. Ne slušam strane bendove, Deseto pitanje je horoskopski znak. Horoskopski znak je Vaga. I zadnje pitanje, 11. Kvalitet koji tražiš u partneru. Bitno mi je da me taj neko zasmejava, da me voli onako kako jesam i da mogu jednostavno ja da mu verujem. I to je to. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribe-ujte se na moj kanal. I da, u sljedećem videu ću vam ostaviti sliku moje sveske koju sam kupila za YouTube. Tako da, to je to. Ćao!